Dobro večer, još jednom, dragi gledaoci. Još jednom ću vas poslati na portal pin.rs. Kao grom iz vedra neba pukle vest da su Dalila i Luka Nikolić, bivši dečko Mine Vrbaški, raskinuli. Prvi put, nakon toliko devojaka, toliko zadrugarki, Luka Nikolić je progovorio za portal pin.rs. Evo zašto su raskinuli i samo ću vam reći da je kompletno sve ostavio u čudu, a i vaš će. Ali kad pročitate vest, portal pin.rs odmah sada. Ajde da nastavimo, zadrugari. Samo bez pevanja, molim vas. Nije Marko, nego Adam. Izvoli, Adame. Tišina, zadrugari. Pošto su kompetentne Sanja i Aleksandra, ja predlažem sljedeća zadrugovizija da budu u stručni žiri. Milane, ja imam odgovor. Pa u stručnom žiriju nisu bile pevačice, kompozitor i ostalo, nego je bila publika i devojke sa javne scene i gledaoci koji su odlučivali o tome. Znači, svako zna šta prija njegovom uhu. Ja hoću da kažem da ovdje ubija kako peva, a da na sceni ne izgleda pojede trema i da sada jesu tu dejeku. Ja sam danas čuo... To nije ništa ružno. Hajde da kažem ja nešto. Milane, danas sam ja čuo, nastup je odličan, ne kažem da nije vrhunski, ali je odličan. Sa obzirom da sam bio prehlađen, Mala je ušla u težak falš, ja sam je ispravio. Odličan je bio, samo što samim tim, moj mikrofon malo je bio tih i nije došao do izražaja. Inače, nastup je bio odličan. Adame! Rekli su, oni su pričali da si ti bio krš. Milane, ja bih da ukažem nešto. Ne, problem, nego prekažem. S obzirom na to da ima kvalitete, zato nije ni uspeo. Dobre, prekažem, ne. Zato što sam u fiziku doživljava na negativan način, umjesto da nešto ispravi kod sebe. Nekada negativna kritika treba da te motiviše, da prevaziđeš problem koji imaš, a ne da ti proradi sveta. Pazi, ne možeš ti da budeš kompetentna u vezi muziku, razumeš? Ti se ne razumeš i ne čuješ, razumeš? Pa ne slušaju tebe, što je tih mikrofon i mi smo odradili kako treba. Znači, Sanja, sedi s mirom. Znači, ako ne bi bilo to dobro, mi ne bi dobili nagradu sigurno od publike. Tako da... Adame! Evo, Zorica da kaže. Ja samo da kažem nešto, Mićo. Mićo! Ovdje se sumnjao stručno ljudi koji su bili u žiriju, novinare, ljudi koji se strade, narod i tako dalje. Tu se sve gledalo. Sve se gledalo, Mićo. Kompletni nastup. Ajde da budemo realni, pevanje, igranje. Ajde da budemo realni. Ja vam talenti koji su... Dečka smo slušali, peva majstrano. Da, a na njemu je tamo. Ne, na njemu je bila cijela odgovornost. Bravo, Zorica. Mala Valentina zna da peva, ali on je... pratio, da ona ne pogreši, da ne napravi problem kao što i jeste. Ja sam je vratio. Tu se pogubio, jer je samo gledao nju. Nema gubljenja, to ako znaš. Ti si stoper, ti pila sve svoje grudi. Ne, ma upravo jeste. Pravila bi te, Miki, se ne zajebala. Moja koncentracija je bila u kodinu kako ti peva. Rat. Neka je. Ika kida. Neka. Ne, ne mogu oni ovdje sada da daju za pravo sebi, ako su loše u radni posao, da krive kod drugog. Okej, tako je. Žiri je postavljen od onoga ko je ovdje nas sve doveo. Ljudje koji su zato... Žiri, ne možete da odgovorite žiri, ali morate poštiti i nikad doveo tu veliki šef. Ako ne u ruku, u to se... Ovo razumijem, ako se ne bude. Gastos je u kafanji u Musi 100 godina. Jeste. I svi su rekli da je bilo fantastično. Kija je žena čovjeka koji pjeva... dugo vremena. A Kija je sama je sada zemljaju. Sam polako. Tamo su ljudi, Goca je Božnovska u Musi 40 godina. Tako su tamo koji... Novena su ti svi koji... Kompetentni ljudi. Vasko Zabata. Znači, Žiri je bio i tekako adekvatan za to sve. Tako je. Samo možda i budemo... Ne znam samo moment, molim vas. Imam pravo da pričam ja, alo, ba da mogu ja nešto da kažem o muzici. Samo za Ivu. Ajde, Iva je jedna od njih pet. Iva je top model. Evo ako sad da kažem. Samo malo. Novinari koji su bili u žiriju su ljudi koji rade sa pjevačima i koji su u muzici isto dugo vremena. Ti ljudi su ocjenjivali svi u nas. Mi možemo biti krivni samo na sami sebe, što nismo bili spremni za to, odabir loših pjesama i tako da. Niko nije rekao da nam ne zna da pjeva, samo rešio da si imao loš nastup od očekivanog. Očekivalo se vjerovatno mnogo. To je priča. Isto tako se očekule od Tijene koja se ovdje probila glavom, od Božnje koja želi da bude pjevač više nego da bude živ. Da. Da.
I baš oni su gasili. I niste podbacili na kontrol toga. Žiri je bio u šoku što je pisalo tamo da on peva. I nije došao momenat. I nije došao. Ne bi pisalo pevač na televiziji. Da. Oni nisu znali. Samo momenat. Milane. I nije samo momenat. Samo momenat. Samo malo. I onda nije... Samo momenat. Alo. Onda nije čudo. Onda nije čudo što spored takvih pjevača Milan i Aca dobili... ovaj, kao se kaže, aplauze, pohvale, to zato što su nastupili sa pjevačima koji su podbacili. I sada, nemojte ovdje sada... Jedini je Daniel jutros počašćen, ko da je on pobedio. Ali, Bože je dozvolio da kao... Samo momenat. Bože, stani malo, Milane, molim se, stani malo. Stani malo. Stani malo. Evo ako, meni su se smijali i govorili kako može konobar da bude pjevač. Evo, dokaz, evo konobara, zvezda na zvezdama. Da možeš bolje pjevo od pjevača, kralj. Znači, to je to. Ništa nije sporno. Videli smo sinoć da ljudi treba da se pozabave sami sobom, da se manje priča i dokaz... Ne treba se meni dokazivati. Dokazujete se kad dođe vrijeme na tim manifestacijama. Tako da... Ja volim Urs. I samo da kažem stvar. Svi su mašili temu sem nas koji smo predstavili Srbiju prije 150 godina koja je cvjetala i nekoga koji je prenosio lijepo lutke pokazao kao američki glumac. E, to je glamur. Da znate, Danu, ja sam stalno u šorcu podvijen ovako, a sinoć je bio kafirski glumac. E, to je pokazivanje glamur na taj način. A vi ovdje se štimate po cijelom danu, onda, što kaj, onda dođe, što kaj, izađete u glamur sa gaćama, guzovima, ispanjim svisama. Tako, to su radili sinoć. Tako da znate, dame i gospodine, mašli ste temu 99% vas ovdje. Tako da znate, e, tu stoji cijela priča. Iduća tema koja bude, držite se teme i radite svadbi. I onda, kad pobjedite, nemojte da čekate da to šta da, nego zaradite zaradu i nemojte biti ako niko ništa ne da. Ako vam niko ništa ne da, da zaradim samo. Šta da se? Ne, imam red u glavi, čekaj. Ako vam niko ništa ne da, taj govori o sebi, a ne o vama, tako, dame i gospodo, budite ponosni. Ajde kratko, Adame, idemo dalje. Mi ne pokazatelj žiri, publika i... Čekaj, sve je narod glasa, svi glasa. Tako je, znači narod, stručno žiri i novinari su bili moji pokazatelji da je to bilo vrhunski. Ne kažem da nismo malo podbacili zato što bio sam prehlađen i bila je moja koncentracija upućena kont Valentina koja je mijenjala intonacije i u tokom probe. Okej, idemo dalje. Tako da, to si sve vidjelo. Hvala vam puno i volim vas. Previše. Nastavljamo sa temom za drugovizije, jer toliko stvari je izrečeno. Okay, čekajte, ljudi, se ja vidim. Uroš, izvoli, dobroveče. Svoju bubicu stavi. Dobroveče svima. Čekajte, sačekajte. Drago mi je da se dosta zadrugara ovdje malo opustilo. Prilaze mi. Kojem? Daju mi čak i komplimente na džemper koji sam dobio. I ti si neko za mene koji čitavu deceniju postavlja trendove na televiziji. Hvala. Od patika do odevnih kombinacija. Hvala ti puno, ovo nije baš nešto. Hvala i tebi i hvala za drugarima na komplimentu. Nadam se da ova nijansa super dry dempera ne izaziva epilepsiju kod nekih. Hvala moje dragoj osobi i prestani to da radiš. Ja znam da je ovo kao da ja tebi kupim McDonald's, ali što je mnogo, mnogo je, ovo nema na Instagramu. Možete kupiti u lancu prodavnica Porodice Babović. Trenutno na akciji za 38.000 nisu skinuli cenu, prestani to da radiš. Hvala ti na Lamborghini, kačketu i majici. Znači, sada vam kažem, pre svega da se obratim Adamu, znači ja i ti nikada ne možemo biti prijatelji. Prestani da mi se smeškaš, da mi pružaš ruku, da se kihoćeš. Sve što sam i pre mislio o tebi, mislim i sad. A... Marko, pružili smo ruku posle nastave, od... kako se sjećam. Ti ne, si mi pružio ruku, bravo, svaka ti čast. Ja tebi... Jesu. Da, od tebe sam čuo da je bio utišan mikrofon. Jest. Da si bio bolestan. A malo pre sam čuo, a ja znam koji nisam pevač, da strepsil šteti grlu. A ti si čak naveo i treći razlog da nisi dobio strepsil. Što dobio si, sam, ne, dobio sam, što ne, pre nastup. E, pa zbog toga si zvučao loše i tiho. E, može. E, da. Jer meni je danas... Ne, ošteti momentalno, a poslije ne. Meni je... Okay, a, momentalno, bravo, sam izao, pre nastup. Mićo, pustite Uroša priča. Pošto ja malo znam... Možda sedneš, nastavit ćeš kasno. Pošto ja malo znam o uho, grlu i nosu, znači to šteti grlu. Ja sam izao pre pevanja, minut, dva. Ne,
ja ću posvetiti možda na sljedeću za drugu izviju pesmu Simpatiji i Bogati plaću, zašto ne? Teku im suze biserne. A može i Boga živo skupa kazna od kada će žena? Može i to. Ja mislim da je tema bila glamur. Pošto je tema bila glamur, čak i da su bili ugašeni mikrofoni, za mene bi ih pobedili Aleksandra, Milica i Miljan. Jer stvarno vas dve ste izgledale kao filmske hollywoodske glumice, slikate se nerealno. Miljan je izimitirao, znači brutalno je otpevao. Yes! Znači stvarno pokido s perikom sve. Ako se držimo teme, ne treba njoj ni šef, šefica, ni Dejan, David, Dragović, ni Bebek, ni Bijelo dugme. Ako je tema bila glamur, bili su najglamurozniji. Ubedljivo. Znači, nemam grama sujete. Nit me zanima niko osim mojih glasača da glasaju za mene. Što se tiče energije na bini, pozornici, pa broj jedan bih rekao Matorina grupa, a tu negde smo bili neskromno i mi, ja, Nenad, Cveta i Zorica, po energiji. Nismo imali gram treme. Zorica je malo imala tremu. Pazi, ja ne znam, moj rekord je, ja sam vozio, radio sam show pred 22.000 ljudi u Kanadi na stadionu jednom, za Monster Trucks. Inače, Zorica je naručila mini Monster Truck, tako je, koji košta kao stan na Dorčolu, ali nećemo o tome. Tako da, mi smo u pauzi Monster Truckova izletali i radili nastupe na motoru za 22.000 ljudi. Tako da, ne znam da li je ovdje iko to osjetio, 22.000 ljudi uživo. Verovatno troje, četvro ljudi možda, ja se nadam. Verujem da je Mića, Zorica i niko više. Severinu pre 40.000 u Bečeru. Bravo. E, jesi. Da, ali nisi ti nastupao. Bio sam voditelj. Pa dobro. Što se tiče, ne znam, ko je... Ko te najviše razočarao? Ko ti je najviše izbamirao? Pa meni je žao, ja sam stvarno bolestan i otišao sam, imam dozvolu da spavam ranije i mogu sad da odem da spavam, ali neću. Pošto mnogo nerviram ovdje ove ljude sa svim i svačim. Nisam čuo Božu, ali čuo sam ga kako pevuši. Čak sam mu dao savete da slaže produkciju dan pre, da uzme bensedin, da ga sačuva za prednastup. Jer ja kad sam išao na audicije, znao sam da popijem rakijicu, dve u Kanadi, odem na audiciju. Imaš tremu, brate. Imaš tremu. Pozitivno. Kad krene, onda rokaš. Nemam pojma, brate. Ja sam ubeđen da Marija Šerifović, kakav god da je matrica, da neko prdi u taktu, da će ona da pokida. Jedan Zdravko Čolić. I tako da ne može da bude izgovor matrica. Ne, mislim... Ne znam, brate. A nisu svi čuli, kapiraš? Pa, nisu. To je raskada. Nisu. Tako da ne treba da bude to izgovor, nego kažeš, brate, otpeo sam najbolje što sam mogao toga dana. A ne, bio mi utišan mikrofon, ovo, loša mi je bila frizura, ne znam to, ne znam, matricu, ovo ono. Nisam čuo Tijanu, ali čuo sam i ona jako dobro peva ovdje na kauču dok se ogledalo i dok hoće da ide kući svaki dan, ali svi kažu da je bila katastrofalna. Tako da ću ja njima da verujem. Po meni, što sam ja čuo dok nisam otišao da se odmaram, ubedljivo najbolje otpevao Petrući. Po meni. Ako ocenjujemo pevanje, Petrući, glamur, Aleksandra, Milica i po meni Miljan, energija, Matora i... A Maja nakaza. I mi... Rekao se za Maju da je nakaza. Mislim da se Tamaru pitao, tako? Ja Tamar, ja s Tamarom ne razgovaram, iz poštovanja prema Adamom. Koga je Maja pitao, jesu pevali? Ali možeš i dustati? Ne, ne pričamo, ali... Ja sam rekao da je bilo... U sobi? Da, rekao, ja sam čula... Jesu pevali nakaze. Ja sam rekao da je bilo nakaradno, a ja sad mogu da obrazložim, ali neće me razumeti, jer niti je bila u Vegasu, niti će vjerojatno ikad biti, niti zna gdje je Rino i koliko je Rino daleko od Vegasa. I da je to bio nastup neki za neku birtiju iz Rina. Koji je sad tipo dva od Vegasa, ali... Pita Maja, o kome pričaš, o njoj ili o Tamar? Da, o tebi, Marko. Bilo je užab, za mene jeftina Sky kombinacija odjevna. Pa, na primjer, evo, za meni si ti sad jeftin, izgledaš kao da si došao iz gradske čistoći, iako to na tebi...